kaže, Sofija, izgledaš prelepo. Hvala ti puno takođe. Za sam početak, evo, styling ti je fantastičan. Hvala. Ja moram da te pitam u ime svih mladih mama, kako? Hvala ti puno, znaš šta? Stvarno sam neko ko ceo život trenira i radim, idem na boks, radim veoma teške treninge i kada sam se porodila sa drugim detetom, bila sam odlučna da se vratim na staru kilažu i kada sam prestala da dojim, počela sam sa dijetom i naravno sa napornim i jakim treninzima, tako da je to isplatilo. Život zbog toga? Ne znam šta da ti kažem, to je toliko bolna tema. Za mene ne samo to i sve što se u poslednje vreme dešava, što smo videli, što se provlači kroz novine, poražavajuće. Nažalost, mislim da najveća bolest koja se najviše širi u 21. veku je upravo depresija i mislim da će to nešto, to je nešto što je toliko progresivno da mislim da ćemo morati time da se bavimo svi globalno kao društvo. Instagrama, zbog svih nekih društvenih mreža i zbog svega globalno što se dešava i što je in i što je u trendu. A ti si neko ko je poprilično popularan. Kako se ti boriš sa tim negativnim komentarima i da li si ti možda bila donekle... Ja sam pričala o tome. Ja sam prošla da kažem eto tu neku školu kada sam bila mala, kada sam bila u osnovnoj školi. Bila sam jako zadirkivana i baš sam prošla tu neku, da kažem, psihološku torturu, ali ja sam imala tu sreću da mi je valjda takav karakter da sam izašla jača iz toga i da je to meni bila jedna velika škola za sve posle što mi je dolazilo u životu i za sve neke bitke koje sam ja prolazila. Znači, koja bi bila tvoja poruka za sve one koji se možda susreću sa negativnim komentarima, a utiče na njih do te mere? Pa definitivno da treba da rade na sebi, na svom unutrašnjem miru, na svom samopouzdanju, kroz ne znam, čitanje knjiga, kroz neki uspeh, da li je to školski uspeh, da li je to neki poslovni uspeh, da li je to nešto, znači da se skoncentrišu na nešto što nije vezano za to i da prosto pričaju sa nekim i da, znaš kako, meni je to, na primjer, kad sam bila mala, delovalo kao nešto najstrašnije na svetu. Sad kad gledam s ove daljine, meni na neki način ne smiješno, ali prosto banalno. Tako da mislim da će proći, da će i kroz to, kroz šta prolaze, da će im kroz par godina biti smiješno onog momenta kad se ostvare sami, da, kad se ostvare. Ti na Instagramu možemo da vidimo neki idealan odnos, idealan brak. Koja je to tajna idealnog odnosa? Svi znamo da ništa nije kao na filmu, ali koja je tajna? Nego prosto mislim da je to međusobna podrška, mislim da je to isto i do toga ko je kakva osoba. Luka je neko ko je jako tolerantan, on ne voli da se svađa, ne voli sukobe i onda ja prosto nemam ni s kim da se svađa. Tako da, i da započe neku svađu, nemam sagovornika, tako da imam stvarno, imala sam sreću što se toga tiče. Ali sad moram jedno žensko pitanje, koliko si ljubomorna? Ja sam ljubomorna, da, ljubomorna sam. Ja. I kako on to podnosi? Ja ljubomorna. Pa mora da mi služa, kao. Žalim se, nije, ne daje mi nikakvog razloga da budem ljubomorna, ali da, jako sam ljubomorna. Kako se nosiš sa svim tim devojkama, sa svim tim komentarima? Sigurno ne dobijaš i komentare, Luka ovo, Luka ono. Pa ja se više zabrinem ako neko nešto ružno za njega kaže. Volim da ga, ja volim da muškarac sa kojim sam da je poželj,